Srdačan pozdrav iz Beograda, dobrodošli u emisiju Srbija na vezi. Kao i obično ponedeljkom, govorimo o životu Srba u susednim zemljama. Večeras imamo goste iz Rumunije, gde je srpska zajednica veoma aktivna u očuvanju svog identiteta. Naravno, deo te priče je i muzika i zato za početak slušamo tamburaše Zlatna suza iz Dinjaša i solistkinju Jasminu Petrov-Fenjac. Ajte da zapevamo. Kolo da vodimo, ajde amo momci cure da se veselimo, pokri svirca tamburaša kolo da vodimo. Lepa i ruža, lepi velikrin, a najlepši zelen ruzmarin. Lepa i ruža, lepi velikrin, a najlepši zelen ruzmarin. Lepa i ruža, lepi velikrin, a najlepši zelen ruzmarin. Veselja se sprema, od svatovca lepše pesme nema. Jesen ide, jesen rana, veselje se sprema, od svatovca lepše pesme nema. Lepa i ruža, lepi velikrin, a najlepši zelen ruzmarin. Lepa i ruža, lepi velikrin, a najlepši zelen ruzmarin. Lepa i ruža, lepi velikrin, a najlepši zelen ruzmarin. Hvala tamburaši, hvala Jasmina, čućemo vas još do kraja emisije. I dakle, kao što smo rekli, večerašnju emisiju posvećujemo našim sunarodnicima u Rumuniji. Sa nama su književnik, prevodilac i profesor univerziteta, pre svega poslanik Saveza Srba u rumunskom parlamentu, dr. Slavomir Gvozdenović. Dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija na vezi. Dobroveče. Tu je i predsednik Saveza Srba u Rumuniji, gospodin Ognjan Krstić. Dobroveče i vama i hvala što ste se odazvali našem pozivu. Evo, gospodine Gvozdenoviću, politika je u svim sferama naših života i tako za početak politička tema, jer je prošle nedelje Srbiju veoma neprijatno iznenadila jedna vest kada je rumunski premijer Viktor Ponta najavio da bi Rumunija uskoro mogla da prizna nezavisnost Kosova. Zašto se to dešava baš u ovom trenutku i kako vi to komentarišete? Mi prvo verujemo da do toga ipak neće doći, ali moram da vam kažem i da vam priznam da na Rumuniju međunarodna zajednica vrši strahovit pritisak. Strašan je to pritisak ovih dana pogotovo, pa se možda to sve desilo i u tom kontekstu, kažem. Inače, mi verujemo u dobrosusedske i izuzetne odnose između dve zemlje. U tom kontekstu svaki put smo u Bukureštu i u parlamentu Rumunije i prilikom susreta sa rumunskim vlastima naglašavali da poštujemo i izuzetno cenimo principijelan stav Rumunije o nepriznavanju takozvane države Kosova. Verujem da će Rumunija u svojoj konačnoj odluci povesti računa i o svojim nacionalnim interesima, ali i o tim izuzetno dobrim odnosima koje ima sa svojim susedom Srbijom, jer podsjetio bih se samo, umjesto nekih komentara političkih, jedne činjenice koju u svakom kontekstu ponavljaju i jedni i drugi lideri, i srpski i rumunski, da Rumunija, pogotovo rumunski, da Rumunija ima samo dva prijatelja, Crno more i Srbiju. Nadajmo se da to neće zaboraviti kada donosi onu konačnu odluku. Da, naravno, nedavno je i formirana krajevska grupa koju su formirali premijeri Srbije, Rumunije i Bugarske, a vi ste imali i susret sa predsjednikom Klausom Johannisom, predsjednikom Rumunije. Kako je protekao taj susret? O čemu ste razgovarali? Da li je ovo bila možda tema? Nije bilo ovo tema. Razgovarali smo 18 manjinskih poslanika sa predsjednikom Rumunije o našim specifičnim manjinskim problemima. Ja sam
u okviru toga imao priliku da u dogovoru sa kolegama iz parlamenta manjincima iznesem naše bolne probleme, a to su kako sačuvati školstvo na maternjem jeziku i povratak imovine. Znate, valjda već je poznato i preko televizije i sredstava informisanja. Da, i slučaj Makrinog doma, pre svega. Slučaj Makrinog doma. To je jedna od najvrednijih zgrada koja postoji u Temišvaru. 25 godina se naša crkva bori, muči doslovce da povrati to sudskim procesom. Mi verujemo u sudstvo u Rumuniji, pa nismo zbog toga možda jedna od retkih manjina koja nije otišla, pobegla iz Rumunije da se žali po međunarodnim kancelarijama, nego se osmatrali i verujemo i dalje da to treba da se reši ovde, pogotovo što postoji jedan nov kontekst. Naime, potražuje i rumunska zajednica u Vršcu, svoju zgradu Lučafarul. Bio sam slobodan da predložim dvojici premijera i da to ponovim i predsjedniku Rumunije prilikom susreta, da se to uradi, da donesu neku zajedničku odluku dve države, da se vrati na osnovu reciprociteta. Taj reciprocitet je pomenula i gospođa Maja Gojković kada je ponovo razgovarano o tom problemu povratka imovine. Ja sam sigurno izneo i predsjedniku i prilikom susreta gospođe Maje Gojković sa svojim kolegom u domu poslanika Valeriju Zgonjom. Preneo sam još jedan put da nam je najbolniji problem Srbima i još tu su u pitanju 3-4 manjine koje imaju još uvek obrazovanje na maternjem jeziku ili uče maternji jezik kao nastavni predmet u rumunskim školama, da je to možda ovog trenutka uz povratak imovine i najbolniji problem sa kojim se suočava naša srpska zajednica. Savez Srba u Rumuniji je svih ovih godina učinio mnogo i trudili smo se i da pomognemo tim školama i našim đacima, ali i tražili smo uvek i za govornicom zvaničnom rumunskog parlamenta i u nekim drugim prilikama, u političkim deklaracijama i stavovima. Ja sam uvek doticao to pitanje povratka srpske imovine, pitanje nepriznavanja Kosova i ovde bih se samo vratio sa pola rečenice. U parlamentu Rumunije sam pozdravio javno, zvanično, principijelan stav Rumunije o nepriznavanju Kosova. Pa uz sve ove naše specifične probleme, vraćam se tom još jednom, verujem da će Rumunija postupiti mudro i da će postupiti samostalno. Gospodine Krstiću, Srbi u Rumuniji imaju status nacionalne manjine i jedna su od najbolje organizovanih srpskih zajednica ne u regionu nego u svetu. Mnogima ste za primer, a opet s druge strane asimilacija je veoma prisutna. Kako to objašnjavate? Hvala na toj konstataciji, raduje nas da nas tako vidite i raduje nas da nas tako vide naša braća iz rasejanja. Činjenica jeste da smo mi Srbi jedna istorijska i korenita dijaspora. Tokom svih ovih godina, ne samo od kada je Savez, 25 godina, već i mnogo pre Saveza Srba u Rumuniji, mi smo se trudili da očuvamo naš nacionalni identitet kroz ta tri stuba, to su jezik, slovo, vera i tradicija. Savez je samo neki nastavak tih naših htenja i tih naših borbi da očuvamo nacionalni identitet. Mi danas kao zajednica uživamo sva prava koje jedna demokratska država kao što je Rumunija i vlada Rumunije pruža i ostalim nacionalnim manjinama. Tako da to ne je više sporno pitanje, već od nas samih zavisi kako će nam biti ta naša budućnost. Ja verujem, nažalost, mi danas nemamo pravo na greške. Svaki pogrešan postupak, što se tiče naše dece, što se tiče školstva, što se tiče očuvanja tradicije, znači ima katastrofalne posljedice po našu egzistenciju. Tako da trebamo biti pragmatični kao institucija. Evo, 25 godina mi smo već u svoj rod. Trebamo biti pragmatični i da nalazimo prava rešenja. Institucionalno i politički preko našeg predstavnika u parlamentu i programima kojim Savez nudi i treba da ponudi našoj zajednici, da tim programima, znači, uspemo da očuvamo ono što nam je bitno. To su naše škole, našu veru i našu tradiciju.
Evo, Savez je veoma aktivan i uopšte, kažem, srpska zajednica u Rumuniji, tako da i danas ste obeležili dan kada je pre 64 godine, kada su Srbi pre 64 godine deportovani u Baransku stepu. Na koji način ste to obeležili? Da. Evo, ja bih o tome nešto više, pošto sam prisustvovao u toj komemoraciji baraganskim žrtvama u našem selu u Varjašu. Dakle, u Varjašu je danas bila velika komemoracija. U pitanju je 64. godišnjica od deportovanja u Baragan. Oko 45.000 građana Rumunije je bilo deportovano u Baragan. Od toga oko 4.000 Srba iz Rumunije. To je 10% od celokupne. A mi nismo, jedva ako smo u Rumuniji, 0,01%. Pa sada procentualno izračunajte šta to znači 100 puta više stradati od većinskog naroda u ovoj situaciji. Ali naši su, i to sam podvukao pozdravljajući i klanjajući se Varjašanima i svim žrtvama Baraganske Golgote, to sam podvukao da, eto, toliko puta smo više stradali. Savez Srba je pokušao da se i ovde oduži na jedan častan način. Objavili smo 5-6 knjiga o Baraganskoj Golgoti, o stradanjima. To su uglavnom svedočanstva naših ljudi koji su tamo stradali, pa i uz neke propuste, a ima ih i to dosta, pa čak i neka prepucavanja politička samih autora knjige, ipak to ostaje svedočanstvo o nama i na srpskom i na rumunskom jeziku. I što je najvažnije, da se sačuva od zaborava u današnje vreme kada smo svi svedoci revizije istorije. Tako bismo mogli da nastavimo ono što je započeto i pogotovo one stvari koje mogu da budu od koristi celokupnoj srpskoj zajednici. Svakako. Evo, i u ovom kratkom razgovoru vidim, pretpostavljam da su se gledaoci uverili da Savez Srba u Rumuniji i te kako čuva svoj nacionalni identitet, a u prilog tome govori i priča koju smo dobili od naše kolege Rajka Kornje. I tu je reč o jednom starom običaju kod Srba. Da pogledamo o čemu se radi, pa nastavljamo razgovor u studiju. Smešteno između dva srpska manastira na rumunskoj obali reke Nera, Zlatica je malo srpsko mesto koje je nekada bilo poznato po vinogradima i dobrom vinu. U Zlatici i dalje Srbi čine većinu stanovništva, a uz njih žive Romi, Česi i Rumuni. Prema jednoj legendi, naziv naselja dolazi od zlatne žice, a po drugoj od zlatne ptice. No bilo kako bilo, u Zlatici se neguje jedan zanimljiv vaskršnji običaj, čuvanje Hristovog groba. Što se tiče ovog običaja stražaranja Božjega groba, ja sam to od svog dolaska ovde na parohi zatekao. To je bilo davne 1984. godine, a po predanju i po onom što sam u parohi čuo do mog dolaska, ovo je bilo i pre mene ovde, bilo je i pre oca Ivanka, možda je to na samom početku i ustanovljeno ovde u ovoj parohi. U oči najvećeg hrišćanskog praznika mladići se sakupljaju za stražu. To je za njih i njihove porodice ponos i obaveza i danas. Dok devojke iz sela ukrašavaju Hristov grob cvećem i ćilimima, mladići vežbaju korak, stav i ponašanje na straži. Ovogodišnji komandant mlade garde je Rada Taban. Oštar glas i odsečne komande odzvanjavaju u maloj crkvi sagrađenoj davne 1869. godine. Mladi stražari marširaju impresivno. Straža pet, stupaj! Straža pet, leto! Za našu zajednicu ovakav i slični običaji znače mnogo. Ja bih posebno naglasio da i Poljadija i Klisura u brojnim našim selima jesu sačuvali ovakav ili slične običaje. Imamo evo ovde čuvanje Božjeg groba
u Zlatici, imamo u Sokolovcu običaj lep, imamo u Belobreški, imamo u Mačeviću, Moldaviji i Ljupkovi. Kada se sve sabere od toga, bi mogla da se napravi jedna lepa antologija srpskih tradicija koja treba da počne sa ovim činom koji se danas i koji se o svakom Uskrsu dešava ovde u Zlatici. Način na koji golobradi mladići izvršavaju naredbe njihovog komandanta, svakog prisutnog neminovno u mislima, odvode u neka davna vremena kada su preci tih istih mladića stvarno branili granicu pravoslavlja od najezde polumeseca. Ratnički, graničarski duh im je još uvek u genima, a ponos se s lakoćom može pročitati u očima mladih stražara koji čuvaju jedan drevni srpski običaj u Rumuniji. Zahvaljujemo našem kolegi Rajku Kornji. Gospodine Krstiću, šta je trenutno aktuelno u Savezu Srba? Evo, kao što sam rekao, znači, Savez tokom godine ima negde oko 100-120 projekata ili programa namenjen našoj zajednici. Mi smo na početku, pre dve godine, počeli jednu strategiju srednjoročnu i namera nam je, iskustvo nas je podučilo o tome da su nam potrebni ti regionalni centri, ne samo radi osamostavljenja tih naših zajednica, nego ti regionalni kulturni centri, oni bi bili, znači, pod jednim krovom, imali bi Srbi koji okupljaju ili koji su na tom geografskom području, imali bi praktično idealne uslove za odvijanje svog rada i onih potreba kulturnih, duhovnih i edukativnih potreba koji takvi centri pružaju. To nam je sada, znači, jedan najveći, tu savez ulaže dosta finansijskih sredstava i ti će centri biti, znači, u Karaš-Severinskoj, u Timiškoj županiji, u Temišvaru i, nadamo se, i u Mehedincu. To su 4 kulturna centra koji naknadno treba da budu samodrživi i da pruže sve mogućnosti da se u njima pod programski odvijaju aktivnosti. Od tih aktivnosti koji će biti specifični na te centre, znači, bit će radionice maternjeg jezika i radionice tradicije. Mi smo već počeli nekoliko pilot projekata koji su manjeg obima, znači, u Rešici, u Aradu, u Velikom Semiklušu, u Malom Bečkereku, gde već imamo, znači, takve radionice i gde naša deca koje su okupljene u tim školicama folklora i koje nisu u srpskom školskom sistemu uključeni, to su deca iz mešovitih brakova ili deca, znači, koje nemaju mogućnost, pošto nemaju mestima, znači, mogućnost da nastavu vrše na maternjem jeziku, da ih usmerimo i da ih usmerimo prema tim radionicama, pošto su oni već okupljeni oko tradicije folklora, a naknadno, znači, korak dalje bit će da te naše radionice, znači, da joj damo i neki institucionalni okvir, da oni budu priznate kao vanredna nastava u okviru jednog programa Rumunskog ministarstva prosvete. Da, jer jezik je važan, on je deo svakog naroda, identiteta jednog naroda i važan je za svaku manjinsku zajednicu, a dobrim delom očuvanje jezika i neka druga prava ostvaruju se upravo statusom nacionalne manjine koje, kao što rekoh malo pre, Srbi u Rumuniji imaju, ali nemaju Srbi u Sloveniji, nemaju Srbi u Albaniji, nemaju Srbi u Bugarskoj. I vi ste nedavno pokrenuli jednu jako dobru inicijativu zajedno sa mađarskom manjinom, ako se ne varam, u Evropskom parlamentu. I tom inicijativom bi sve etničke zajednice na prostoru Evropije mogle da dobiju taj status. Pa možete malo da nam pojasnite o čemu se radi? Evo, gospodine Krstiću, hoćete vi i dokle se uopšte stiglo sa tom inicijativom? Ja sam to napomenuo na toj konferenciji povodom jubileja koji je bio, znači, u Sloveniji. Rumunska partija, znači, mađarska partija iz Rumunije, ona je pokrenula, znači, taj projekat. To je građanski projekat, jer tako se pokreću projekti u Evropskoj uniji, gde svaka manjina koja bitiše na jednoj teritoriji, znači, ima pravo za samopredeljenje, ima pravo, znači, da se deklariše i da bude priznata kao manjina. Taj projekat prošao, znači, tu prvobitnu ili inicijalnu fazu
i sledi znači da on bude uvršten u nekom širem evropskom kalendaru, znači gde će kroz te evropske zakone biti obezbeđena znači svakoj manjini koja nije priznata da bude priznata u okviru države koje žive. I to je velika šansa i za Srbe u ovim zemljama za koje sam rekla. Da, korektno. Da. Kad je u pitanju obrazovanje na maternjem jeziku, dugu tradiciju ima čuvena gimnazija Dositej Obradović. Kakav je njen status danas, gospodine Gvozdenoviću? Koliko se đaka godišnje upiše u tu školu? Za nas je Srbe ostala svetinja. I ja bih o našim školama rekao reč dve. Naime, imamo još svega 5-6 četvorogodišnjih škola, nažalost, i sa pojednim učiteljem i veoma malim brojem đaka od oko... To nam je ostalo od oko 60-ak srpskih škola i od skoro 9000 srpskih đaka. Danas ih imamo sa đacima srpske gimnazije i ovih 5-6 škola, oko 270 i još oko 500-600 njih u rumunskim školama uči srpski kao nastavni predmet. Lepo je i dobro je i korisno i treba ovo nastaviti, organizovati, proširiti ovu nastavu van škola, nastavu srpskog jezika. Kroz ove radionice, da. Jeste, kao što ste čuli, ali dužni smo i da čuvamo ono što imamo. Moramo da sačuvamo to. Ja sam se u parlamentu Rumunije zaista svojski zalagao i to mi je bio jedan od najkrupnijih problema i poslova u parlamentu Rumunije praktično svake godine. Mi smo trebali u minut do 12 da spašavamo po neke škole, po neki razred srpske gimnazije i tako dalje. U tome smo uspevali, zahvaljujući i razumevanju, pre svega vlade Rumunije, u teritoriji nije to svuda uvek lako, glatko i jednostavno. Zato što opštine finansiraju škole, pa tu treba para, ima, nema, onda ima oni koji slepo sprovode neke zakone i niko, rekao sam, predsjedniku Rumunije sam rekao sledeću stvar. Vidite, u zakonu stoji da se može u specijalnim situacijama osnovati razred ili škola manjinska i sa manje dece od onog minimuma dozvoljenog od 10. E sada, gospodine predsjedniče, zamislite vi šta je manje od 10? Mi smatramo da je i 3 manje od 10, vlasti lokalne da 7 bude i tako dalje. Nama sa 30-40 nastavničkih radnih mesta je rešen taj problem kod svih nacionalnih manjina. Da li je evropski put Rumunije ugrožen zbog tih 40 mesta? Ako jeste, kažite nam da odustanemo sami. Nasmešio se i razumeo je. Da. I da li to znači to što se nasmešio, razumeo i da će se nešto preduzeti po tom pitanju? Naš je predsjednik nemački manjinac iz Rumunije i on razume tu problematiku manjina možda malo bolje. Kažem još jedan put, ima puno zakona koji regulišu mnogo što šta i u nastavi i u drugim domenima, ali Rumunija je deficitarna sa jednim zakonom o zaštiti nacionalnih manjina. Tu je, ako je recimo ovim parlamentarnim predstavljanjem manjina u vrhu Evrope i primer Evropi, ovde je pri repu i zaostaje. I mi očekujemo manjinci, i to smo rekli predsjedniku, da se donese jedan takav zakon, da on bude jasan u svakom segmentu, da ne bi dozvolio te interpretacije i tako dalje. Znači, na nama, u Savezu Srba, jeste odgovornost da pratimo šta se događa, da učestvujemo u svemu tome i da vodimo računa na osnovu postojećih zakona do tada o našem življu, koje je vredan živalj, pošten živalj, ljudi koji su pokazali da umeju da sačuvaju dostojanstvo i u najtežim iskušenjima kao što je bio Baragan ili politički zatvori gde je 1100 Srba popilo, da se tako izrazim, te političke zatvore. To je težak udarac koje bi i veće zajednice od naše jedva preživele. Mi smo preživeli i ostali smo uspravni, zahvaljujući dostojanstvu tih ljudi i zahvaljujući tome što smo umeli da razumemo da jednu zajednicu treba okupljati u svim tim segmentima i voditi računa o onome što treba našoj deci, ali ne zaboravljajući što su im ostavili dedovi.
Naravno. Moramo da pomenemo kulturni život, ali verujem da ćete uskoro opet biti naši gosti, pa ćemo o tome pričati nekom drugom prilikom, jer je kulturni život Srba u Rumuniji itekako bogat i to je opšte poznato. Vi tu jako dobro predvodite sve te ljude koji se bave kulturom. Ali moram za kraj razgovora da vas pitam za saradnju sa Maticom i o tome da će krajem juna u Budimpešti biti organizovana konferencija srpskih predstavnika i zemalja regiona i na šta ćete vi posebno skrenuti pažnju na toj konferenciji? Na institucionalno povezivanje sa Maticom. Odnosi jesu dobri, ali trebali bi da budu i bolji i konkretniji. Dobro, gospodine Krstiću, vi šta kažete i kakvi su planovi Saveza? Pa mi smo se tokom ovih godina navikli da se uzdamo u svoje kljuse i to najbolje radimo i to nam je uvek nekako, znači, pri ruci, da tako kažem. Maticu gledamo uvek kao svoju maticu. Mi imamo domovinu i maticu. I maticu smo uvek gledali tako, znači, da smo, kada je bilo najteže matici, mi uvek bili uz maticu. I kada su bile poplave, i kada je bilo bombardovanje, i kada je bilo teško našoj matici. Nažalost, po neki put matica nema isti takav odnos prema nama, pogotovo nama Srbima iz Prečanima, da tako kažem. Ali mi maticu uvek gledamo iz srca, da tako kažem, a ne očima, očima uma. Što se tiče same konferencije, znači, mi podržavamo, znači, našu braću Srbi iz Mađarske, pošto dele iste probleme, tako da ćemo imati, znači, jedan zajednički stav onome što Srbi iz regiona mogu da znači i za maticu, znači, kao stup povezivanja. Saradnja je jako, jako važna. Gospodine Gvozdenoviću, molio samo kratko, čekaju muzičari. Samo jednu kratku rečenicu. Ponavljali smo i ponavljamo uvek u tim odnosima sa maticom, prilikom raznih susreta od onih nižih do najviših nivoa. Daj Bože da se matici desi pola od onoga što je žele njena deca rasuta svetom. Nadamo se da će biti tako. Hvala vam što ste bili naši gosti. Evo, muzičari sa nestrpljenjem čekaju, kao što smo rekli, tu je solistkinja Jasmina Petrov-Fenjac i tamburaški orkestar iz Dinjaša, Zlatna suza. Jasmina, evo, recite nam, ono što je bilo interesantno u vašem CV-u, to je da ste vi inženjer zapravo informacione tehnologije i računarstva, direktor ste jedne veoma uspešne privatne firme, naravno bavite se i ekonomijom. Pa gde su se među te brojke, među te programe računarske provukle i note i ljubav prema muzici? Pa sa muzikom je sve počelo. Muzika je počela pre matematike i pre inženjerstva i pre ekonomije, pre svega. Muzika je ljubav koju sam nasledila od svoje porodice, gde se u kući stalno pevalo i slušaju radio Beograd i gledala televizije Beograd. Da, znači stvar tradicije, sada imate i svoj CD, odlično sarađujete sa tamburaškim orkestrom Zlatna suza. Pa koja je to emocija koju Zlatna suza izaziva? Ona prava, naša, lalinska, banaćanska, to je čista ljubav prema muzici i prema našoj onoj ravnici gde smo svi odrasli i srećno proveli svoje detinjstvo. To su kolege koji nisu profesionalci muzičari, nego isto kao ja, amateri, ali su iz čiste ljubavi, kada su se vratili svom rodnom selu ili neki koji su tu i ostali, odlučili da oforme ovaj orkestar, o tome će vam više reći kolega Goran, i da pokrenu nešto za kulturno dobro sela. I da se sačuva taj vojvođanski melos lepi u kome svi uživamo. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala i vama, dragi gledalci. I na kraju emisije slušamo tamburaški orkestar iz Dinjaša, Zlatne suze i Jasminu Petrov-Fenjac. Koja numera? Volim Diku. Volim Diku, tako i treba. Hvala vam još jednom. Mi se vidimo još sledećeg ponedeljka. Budite sa Srbijom na vezi. Svako dobro. Devojčice, volem Diku, ime moje i Dikinu naravno.
Messi, Messi, Messi.